Evo nas kod porodice Mijatović u Bogatiću, selu To jest u Mačvanskom Metkoviću. u Mačvanskim Metkovićima. Isporučujemo traktor koji smo danas kupili i hoćemo malo da pitamo decu, najmlađe, šta oni misle o traktoru, kako im se sviđa. Ajmo po redu. Da čujemo neku reč. Kako se tebi sviđa traktor? Pa lijep je, bit će od koristi Dobro. i služit će lepo. Dobro, ajmo dalje. Ajde, nemojte da mi Ajde, se tebi je rođendan danas. Slavljenice, ajmo, kaži na što. Kako ti sviđa traktor, Joko? Kaže lepo. Kaži. Ako ne kaže, onda će biti neka torta danas, neka slavljenička, a? Aj, ti svoju. Dobro. Reci, Anđe, ti. Lep je traktor, sviđa mi se. Dobro. Šta ti Vujedine kažeš? Meni je lep zato što ima crvenu boju i... Zato što je zvezdaški. Jel' tako? Dobro. Šta ti majstor Pavle kažeš? Ajmo Ti si dalje. ga prvi probao. Pa nisi u crvu. Meni će biti drago što ću ga voziti i koristit će nam za Osares. Hoćeš ti da ga voziš? A, ko će da ga vozi više, ti ili tata? Ne znam. A, ja mislim da ćeš ti. Pitaj Iku nešto. Ajmo da pitamo... Mitro! Ajde ti, hoćeš ti nešto reći? Šta ti Ivana kažeš? Daj poljubac. Daj jedan poljub. Poljubac, tato, pa... Dobro. Ajde da pitamo tatu šta tata misli. Pa ništa, ja se zahvaljujem svim donatorima, svim ljudima dobre volje što su nam izašli u susret, pomogli sa ovim traktorom. Vršit će nam posao veliki, dobar je, služit će nas i mi ćemo biti prezadovoljni, kao što smo i sada. To je to. A Evo da se rukujemo. Gosa? Također. Sreći godinu veseli. Pa ćemo da vidimo za ostale stvari, da pomognemo isto šta bude. Gosa Biti zahvalan sve Da što ćemo. budete mogli, a prezadovoljan sam i na ovo do sad što ste dali i učinili. Dobro. To je to.